Ženski fudbalski klub Prave dame iz Starih Banovaca ostvarile su svoj dugogodišnji san, plasman u prvu ligu Srbije. One su da bi došle do ovog cilja morale da se tokom cele fudbalske sezone, koja je upravo završena, bore protiv šest ekipa u drugoj ligi Grupa Sever. Bilo je teško zato što nismo znali kakvi će nam biti protivnici, generalno smo jako mlad klub i onda bilo je malo teže, ali izborili smo se i zaslužili smo. Svi smo presrećeni zato što smo ostvarili cilj, prvi smo klub koji je ušao u prvoj sezoni u prvu ligu, tako da sve super. Za prvo mesto falila im je pobjeda samo ove utakmice, što su i ostvarile rezultatom 3-2, kada su tokom duge borbe i uz veliko opterećenje savladale ekipu Heroj iz Beograda. Kada smo počeli prošle godine u avgustu, jedan od primarnih ciljeva kluba je bio plasman u prvu ligu. Bila je tu dosta turbulencije tokom čitave sezone. Uspeli smo da istrajemo čitavu godinu i na kraju da prođemo prvi kroz cilj. Što danas u tome se tiče, nama je trebala pobeda za prvo mesto i to je bilo malo opterećujuće. Dali smo sve od sebe. Bilo je malo početku treme, ali nas je na kraju i sreća pogledala, tako smo uspeli da dobijemo 3-2 i da ostvarimo ono o čemu smo sanjali. Pehar ovim mladim devojkama ispred Fudbalskog saveza Srbije uručio je Momčilo Marić, komesar prve lige Srbije za žene. Čestitam im na uspehu i uslovi kojim igraju i rade zaslužuju mnogo veći rang od ovog što su se plasirali, pa bi im poželeo sledeće godine da nastave sa ovim rezultatima. Igračice ovog jedinog opštinskog ženskog fudbalskog kluba su za svoj plasman i ostvaren cilj zahvalne treneru i članovima kluba, jer su vredno i naporno trenirale, čak i po ekstremnim vremenskim uslovima. Sljedeće godine nastupaju u rangu više i tamo im sledi borba sa 10 ekipa.